odlična igra, znaš kako igraju ovi, ovi njegovi Ivanovi, znači od noge do noge, sigurno sve. Ali ono je prošla nekako lopta na drugu stativu i odbi se od ovaj dohvat je i udari od stativu i dade go neki. Inače, odlično. Da. Da, zato kažem. Pa znam, znam, da ti kažem, snimam ja utakmicu opet da mogu da vidim tako gde je grešio i tako. Kako Ivke sad skočio i glavom zakačio loptu. Dobro, ajde čućemo se pošto snimam. Važi. O, važi, važi. Aj, ćao. Eli, dođi vamo, nastavljamo igru. Crveni, pomerite se 5 metara. Halo. Dobro je, dobro, igraju, igraju. Pa da, gube 1-0. Ali, dobro, malo su zakasnili i imali su i sreće, odbi se od... Ali odlično igre, stvarno dobro igraju. Znaš koliko su požrtvovani, koliko se bore. Znaš. Ok. Znaš, igraju malo jače ovi, znaš, ne daju da prođe lopta, ne daju da prođe igrač, znaš. Vidjet ćeš. Odlično, odlično. Evo sad je imao duel glavom, skok. Evo i sad je u šansu, evo sad je baš u šansu. Evo go, i go, Ivan asistira. Ivan asistira. Pa šta misli? A? Bravo! Da. Bravo, Ivke! Jesu. Kako nisu? Jedan je. Da. Čujemo se, ajde. Pa da, čisto da ti kažem šta je kako, šta se dešava. Evo ga Ivke sad dobili na... Sad je zalomio i lepo ubacio. A ih nišu na lopu. Naš... Čujemo se. Ajde. Ćao. Dobijaš, dobijaš! Idri, ja!
Beš do linije, Iliću, do linije. Paz leđu. Bravo, beži, beži lepo. Bravo, Mare. Juke, probaj do linije. Thank you.
Idi uz liniju, Ivke, sad. Idi uz liniju. Zovi. Giuro!
Приди, приди. Prođi, prođi.
Đi, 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 Thank you.
Ja,
stranu, e, menjaj! Leđa imaš! Zađi, zađi! Eljo! Ajde! Za, dobijaš! Malo! Široko, treni sine malo! Pare! Zađite stani! Ajde, Doni! Znam si, Doni! Ej, Eljo! Eljo, pare! Doni, brati, ne! Yeah. I got you, buddy.